Dobar dan, dame i gospodo. U ovom kratkom video snimku podsjetit ćemo se šta je to Pitagorina teorema i ko je bio Pitagora. Pitagora je bio antičko-grčki filozof i matematičar. Kada čujemo ime Pitagora, svi pomislimo na Pitagorinu teoremu. Hajde da vidimo da li se i ostali ljudi našeg sela sećaju Pitagorine teoreme. Pre toga da kažem nešto o Pitagori. Pitagora je rođen 580. godine pre nove ere, a preminuo je 497. pre nove ere. Rođen je na Samosu u Grčkoj. Pitagora je imao sledbenike koji su se zvali Pitagorejci. Pitagora je rekao mnogo mudrih reči, a jedna od njih ovako glasi: ne troši mnogo reči da kažeš malo, nego troši malo reči da kažeš mnogo. Bi bilo to zanimljivo svima. Sada na intervjue. Dobar dan. Dobar dan. Da li znate Pitagorinu teoremu? Znam. A na kvadrat plus b na kvadrat jednako je c na kvadrat. Hvala, bravo. Hvala, zdravo. Recite mi, momci, da li se sećate Pitagorine teoreme? Da. Dobijali smo keča, od toga jumaj. A kako ide? A na kvadrat plus b na kvadrat jednako je c na kvadrat. Hvala, bravo. Hvala 500 puno. evra ako može. Inače, pozdrav za Ljiljanu. Pozdrav za Ljiljanu. Moju staru razrednu. Moj stari profesor i kum. Ćao. Bravo, Bravo. Nina. Da li znaš Pitagorinu teoremu? Znam. A na kvadrat plus b na kvadrat jednako je c na kvadrat. Bravo, hvala. Ćao. Bravo, da li znaš Pitagorinu teoremu? Bravo. I za kraj, evo je puna formula.